Ja sam Dejan Savić, trener vaterpolo reprezentacije Srbije. Srbija od kraja 2013. ne zna za poraz na velikim takmičenjima. Samo nižemo uspehe. Ovaj čovek, nekada fenomenalan igrač, konačno nam je podario jedan osmeh, iako je uvek miran, staložen. Ima jedna zemlja na Balkanu, nema more, nema možda ni 10 olimpijskih bazena, ali ima Dejana Savića i ova sjajna igračka imena. Srbija je olimpijski šampion. Sve smo uzeli, i svetsku ligu, i svetsko prvenstvo, i evropski šampionat, ove šampione. I to je najvažnije. Dejan Savić!